I gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo What's Gaming. I ljudi, evo ga, screenshot što smo dobili legendarni chest i epic. Tako da ljudi, otvorio sam ga. Idemo odmah u Clash Royale. Nego bio sam muten, nije mi se čuo glas. I ljudi, sam prekinuo klip, ovdje je bio, znači samo pre 5 minuta sam otvorio legendarni chest i dobio sam još jednog Sparkija koji nisam želeo sam bilo koju sljedeću kartu, ali me ovo toliko živcira što sam dobio još jednog Sparkija, tako da ja ovo ne verujem i nisam teo da dobijem još jednog Sparkija, da sam da dobijem neku bilo koju od legendarne karte, bila da je bila The Logs, princeza, bilo koja da je bila, bio bi srećen, ali još jedan Sparky, ovo je OMG, znači ne volim legendarne Sparkija, tako da volim ga da ga koristim, ali nisam volio da dobijem još jednog Sparkija, tako da, puca mi glava, ne volim, nisam htio da dobijem, tako idemo odmah u jedan battle, da se ne nerviram više i to je to. Proklet legendarni chest, kad je Sparky još jedan. Ljudi, dobio sam, vidite što nije bilo toliko dugo klipovan, bio sam na ekskurziji, tako da možete i da vidite sami da nisam snimao, bio sam na ekskurziji, pa malo da se odmorim i na ekskurziji, tako da ljudi, sad sam se iznervirao, malo žešće. Evo, sad ćemo ljudi barem nešto da, možda ćemo i nešto da uspijemo ovdje ako, evo ti zep. Da ljudi, uspjeli smo. Bože, dobili smo još jednog Sparkija kojeg toliko nisam želeo sam bilo koju sljedeću kartu, ali nema veze ljudi, to nam je 4. legendarna, tako da, bit ćemo srećni. Ljudi, sad ćemo i da otvorimo Crown Chest. Evo ti. Tako. Može. Sad Sparky kad bude grunuo, ima da mu odnese glavu. The Log. A ne veze smo dobili. Sad se Sparky brže i puni nije loše ljudi. Koliko sam mislio da je loše. Znam, bacio mi je. Već da će sada sredi jedan zep. I ovako. Da nam ne bi skinuo dosta, ali mi smo se sada malo i više izgubili eliksira, zato što će on nama sada baciti Real Gianta, tako da ne dolazi, evo pustimo Sparkija. Aha, ima Witch. Pustio je Witch gore, tako da će nam baciti sigurno. Ali mi ćemo sad ovako, gledaj, ovako. A ne. Ljudi, uspjet ćemo nešto, tako da možda dobijemo i Golden Chest, tako da, snjačkinja. Ljudi, on ništa nije ovdje uspio, tako da. Good game, well play, evo ti tako i tako. Ljudi, level 10 je, znači, smiješno je da je izgubio od level 9. Nimo koji smo čak dobili neki silver sigurno. Left cheese match, super. Silver chest, nema veze, može. Pozdrav za Stefan Joksam. Idemo u Crown Chest. Golem, haha. Idemo još jedan battle da se malo opustim koliko se sada nerviram. Da ljudi, nisam vam rekao, falilo mi je 80 trofeja ili manje, ne znam, ili više, do 100 trofeja mi je falilo da uđemo u arenu 9 ljudi i sad mi je to sada malo izživciralo. Jo, ne, Lumberjack će nam je sada
Otkine od života. Wow. Ode mi kula. What the fuck. Ode meni kula. Jao. Sad sam ga još gore najebao. Skinuli smo mu. Nema veze ljudi, barem smo nešto uprobali ono. Pustit ćemo Inferno. Da. Spremit ćemo Peku i minione. Pa neka krene sad on prvi. Mi ćemo pustimo tako. Tako. Dobro, nije mi tako. A, tako mi je. Bravo. Dobro, nije nešto uspio. Ima Fireball. Evo ti Zep. Da. Hvala, brate. Peka, udari barem 2 hitaca, please. 2, haj 3. Bravo, mali. Thanks. Leftova iz meča. Ljudi, možda vidite i sad sami koliko je dobar ovaj. Imamo Sparky, za koliko se sad brzo puni. Ajde Sparky, okini ga život. Bravo Sparky. Plus 30. Koliko snijamo? 6 minuta, odigrat ćemo još neki battle. Pozdrav za Danila Pro. Ljudi, sutra će možda da snimamo kako otvaramo Epic Chest. Što sam htio da vam pokažem, da. Falilo mi je 73 trofeja do arene 9. Nema veze, sad smo upgradeovali Sparkija na level 2. Ljudi, krivo mi je samo što sam dobio Sparkija. Toliko nisam htio sada da dobijem duplikat, ali bolje je Sparky nego Lava Hunt. Inače, tako da. Šta će da mi sad ti pustiš, kaže Blate. Blate. Ja, Inferno, drago. Ja. Samo ne tako rano. Ne. A da, jebem ti Frizi do Friza i jebem u materi Frizu i do Friza. Evo ti Lamborčeku, mamu ti jebem. Ode meni kula. Pa daj, brat, imaš 100 eliksira, ono, super. A ne, već. Neću se ljudi, nego mi krivo što ima freeze. Oh my god. A barem smo dobili bilo koju drugu kartu. Ono mi je, danas mi je brožniji dan. Nisam htio da dobijem Sparkija. Šta da radim? Pukni Sparky, please. Krivo mi je ljudi, ne znate vi koliko mi je krivo, ono, samo što ne zaplačem, ono, brate, jer što sam dobio onu sranje kartu, ono, toliko nisam teo da je dobijem. A jebem u materi sada. A daj, super. Evo ti to. A šta je Inferno, drago, ništa. Super. A krivo mi je, ljudi, ne znate vi koliko mi je krivo, ono. Ne znam šta da kažem, ono.
mogu samo da kažem da mi je krivo i za džabe ću da kažem da mi je krivo zato što ne volim što sam dobio to kartu i tako ono bam bum sam. Super brate, super, evo tebi Inferno. Ajde stavi još nešto, evo tebi Zep. Evo tebi ovako. A neću ti dam 2 krune pa da si ti još toliki. Evo ti na glavni tovar. Ljudi, toliko mi je krivo, vi ne znate da bi sad bi mi došlo da obrišem Clash Royale. Ljudi, izgleda da neću više ni da snimam na YouTube, da sam bi snimao ovaj klip kad je staranje legendarni chest, još jedan Sparky, da je bilo the log. To bi bilo to ljudi za ovaj klip, ako ste uživali ostavite like, ako ne onda podržite Ćao.